Tokom januara meseca u COVID ambulanti Doma zdravlja zabeležen je veliki broj i prvih i kontrolnih pregleda, ali i veliki broj testiranih i pozitivnih lica. Imali smo dana kada smo dostizali i 140 pozitivnih na koronavirus, a ovaj treći februar donosi podatke da je juče u COVID ambulanti Doma zdravlja zabeleženo 86 pozitivnih na koronavirus, od tog broja 25 je bilo dece. Šta nam se to dogodilo u januaru mesecu? Eksplodirao je omikron soj među našim sugrađanima, porodične epidemije su aktuelne. Šta će se dešavati u narednom periodu? Kakva je situacija na glavnom vakcinalnom punktu? Kakva je situacija u domu zdravlja? O svemu tome u jutarnjem programu televizije Sjenice razgovaram sa doktorom Milanom Matejićem, vršiocem dužnosti direktora Doma zdravlja. Doktore, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Skok broja novozaraženih tokom januara meseca u Srbiji, imali smo negde blizu 20.000 pozitivnih. Kada vidimo naš grad, i mi imamo veliki skok. Evo, kao što sam rekla, imali smo negde 140 pozitivnih na koronavirus. Šta nam se to dogodilo? Šta kaže vaša statistika iz Doma zdravlja? Pa dogodila nam se jedna komplikacija epidemijske situacije, evidentno, i ona je izazvana, kao što ste rekli, omikron sojem koronavirusa, ali i uz repove mnogo opasnijeg delta soja koronavirusa i sezonski grip koji je, eto kažem, sad počinje sezona i gripa, jel, u februaru smo. Tako da su brojevi bukvalno eksplodirali i to traje već jedan duži period, tako da smo, verujte mi, čak i prestali da se fasciniramo tim nekim ogromnim brojkama, ovaj, i mislimo da smo negde, ajde kažem, blizu tog nekog najvećeg broja inficiranih u jednom momentu. Ono što ja lično očekujem jeste da se u narednih desetak dana dostigne taj najveći intenzitet pojave virusa, da kažem, ali prosto ni to ne mogu sa sigurnošću da tvrdim, jer zaista i kao i uvek, ovaj, mnogo toga zavisi i od našeg ponašanja i postupanja. Tako da, više nedelju unazad broj pacijenata je prilično veliki u COVID ambulantama Doma zdravlja, bude i preko 400 poseta dnevno u COVID ambulanti za odrasle, ovaj, bude i do 150 prvih pregleda dnevno, ovaj, na dan. To su ljudi koji se, aj kažem, prvi put javljaju i testiraju, a ostalo su ali tako kontrolni pregledi. Tako da, ono što se sada dešava u ovom talasu jeste da skoro 50% testiranih bude, ovaj, 50% prvih pregleda, ovaj, bude pozitivno na testiranju na novi koronavirus, tako da, šta da kažem, klinička slika jeste blaža i jako je ona blaža, broj preminulih pacijenata raste, to vidimo, ovaj, svaki dan u izveštajima na televiziji, ovaj, koji krizni štab objavljuje. A povećava se broj preminulih baš iz razloga što je povećan i broj obolelih u toj nekoj starijoj životnoj dobi. I obično su to ljudi u 7., 8. pa i 9. deceniji života, ovaj, ljudi sa, mi to kažemo, komorbiditetima, odnosno sa nekim pridruženim bolestima kod kojih je došlo do značajnog napretka osnovne bolesti njihove koju oni imaju, a kažem, tu u tom delu se baš i vide efekti toga da što su bolnice već duži period u COVID sistemu, što prosto ljudi sa hroničnim bolestima ne mogu i nisu mogli redovno da se kontrolišu i, kažem, iz te neke grupe ljudi se zapravo selektuju komplikovani COVID slučajevi. Tako da, kod takvih pacijenata je COVID zapravo samo kap koja je prelila čašu. Tako da, i sami ste rekli, juče smo imali 98 prvih pregleda, imali smo ukupno 86 pozitivnih, u januaru smo imali čak 2195 pozitivnih pacijenata, odnosno COVID slučajeva, od toga 1799 odraslih i 396 ovaj, maloletnih, odnosno, ajde kažem, mališana dece. To je procenat pozitivnosti od čak nešto preko 50%, s obzirom da smo testirali negde oko 4100 pacijenata samo u januaru mesecu i dnevni prosek pozitivnih u januaru mesecu je bio čak 71, a setimo se 25. januara kada smo testirali pozitivno čak 142 osobe, što je najviše u jednom danu od početka pandemije. Tako da, statistika naša kaže da smo mi od početka pandemije u Smederevskoj Palanci imali negde oko 10.500, tačnije 10.490 ovaj, COVID slučajeva zaključno sa krajem januara, i to je zvanična brojka, ali više puta sam rekao i ponovit ću, mislim da taj broj treba pomnožiti sa najmanje 2 i 3, jer je puno,
dosta puno bilo i asimptomatskih slučaja. Velika brojka je u svakom slučaju i u ovom talasu kada je omikron soj dominantan, veliki pritisak je na primarnu zdravstvenu zaštitu. Evo, juče u opštoj bolnici Stefan Visoki 79 je, čini mi se, bilo pozitivnih, mada eto i tamo se povećava broj. Ali i evo, kada su pregledi u pitanju, dosta pacijenata dolazi prvi put na preglede, dosta na kontrole. Moram da vas pitam, kako zapravo vi njih kanališete? Ima pacijenata koji imaju ozbiljnije probleme, ozbiljnije simptome, a ima onih koji su jednostavno tu došli da bi se iskontrolisali i krenuli na posao. Kako jednostavno, da li ih odvajate ili jednostavno to ide po redu? Kako zapravo funkcionišete u COVID ambulanti? Pa, pritisak je veliki. Mislim, kakav god nivo organizacije bio, teško je. Pritisak je veliki pre svega zbog, kako smo rekli, eksplozivno širenja virusa. Pune ruke posle imaju u COVID ambulantama i u pedijatrijskoj ambulanti za odrasle. Veliki broj ljudi i zaposlenih radnika je, mislim, angažovano u COVID ambulanti. U COVID ambulanti na koloniji trenutno rade 6 lekara. Duplo više se stara, broj ordinacija prosto ne dozvoljava veći angažman lekara, jer prostorni kapaciteti su takvi kakvi su, oni podele negde od prilike oko, kažem, i do 150 prvih pregleda dnevno, još najmanje toliko kontrola, tako da su i radnici zaista opterećeni. Mnogo zaposlenih nam je na COVID bolovanju, to je tek teško ispratiti jer iz dana u dan se prosto javljaju pozitivni radnici, tako da oni ispadaju, kažem, na dnevnom nivou po nekoliko njih iz procesa rada. Mi to nekako uspevamo da pokrijemo i da funkcionišemo, kako će biti vidjet ćemo. Uglavnom, i sami ste rekli, moramo da se prilagodimo, da se reorganizujemo iz prostog razloga što je pritisak na dom zdravlja sada neverovatan. Mi sada rasterećujemo i sekundarni nivo zdravstvene zaštite i tercijarni, i jer, kažem, najveći deo posla rešavamo na primarnom nivou zdravstvene zaštite. Što se tiče prvih pregleda, ajde kažem, uveli smo jednu novinu. Mislim, mi zaista testiramo sve kojima testiranje sleduje, ali sada pacijenti koji se prvi put jave na pregledu COVID ambulantu sa simptomima, još pre ulaska kod lekara, oni budu trijažirani i testiraju se odmah po dolasku, da bi sa rezultatom testa otišli kod lekara i da tu ne bismo duplirali posete takvih pacijenata i da bismo, ajde kažem, koliko toliko smanjili gužve, jer rekao sam, mislim, prostorni kapaciteti su nam ograničeni. Tako da, tako je kako je, bitno je da kažem, ne nedostaje volje i snage da se sve završi i da do 22 časa uveče, do kad radi COVID ambulanta, da prosto obradimo sve pacijente. Što se tiče kontrolnih pregleda, oni se zakazuju, naravno, u zavisnosti od kliničke slike i na osnovu procene lekara angažovanog u COVID-u, ili 2 do 3 dana posle prvog pregleda, ili pak po završetku izolacije, odnosno nakon 7 dana, ukoliko je klinička slika blaža, i prosto napomene se pacijentu da se on javi ranije ukoliko se za tim ukaže potreba. Gužve su, nisu uslovljene samo velikim brojem pacijenata, to moram da kažem, uslovljene su i popriličnim velikim administrativnim obavezama naših lekara i sestara gore, tako da, mislim, za sada funkcionišemo i zaista svako ko dođe danas na pregled, on to i završi. Dakle, ide, to nema nekih zakazivanja, kao što postoji u nekim gradovima, to ste mi i pomenuli pre ovog razgovora, u nekim gradovima se i zakazuju pregledi kod vas, svi koji dođu budu pregledani u toku dana. E sad, ono što se beleži takođe je povećan broj pozitivne dece, to smo i ispratili i bili smo i u dečjim doškolskim dispanzeriju, doktorka Snežana Pavićević nam je govorila, ali evo, juče 46 testiranih, 25 je bilo pozitivno, dosta više od, pa negde 50% otprilike. Tako je, svakodnevno stižu izveštaje iz pedijatrijskih COVID ambulante da je sve više dece zaraženo koronom. Imamo tu decu i predškolskog i školskog uzrasta, kojih je najviše dece školskog uzrasta, oko 40, da kažem, do 60% broja. Tako da, ono što je sreća, to je da su kliničke slike lake, da se radi, ajde kažemo, o simptomima prehlade kod dece. Ta deca se uglavnom žale na grebanju u grlu, na zapušenost nosa, može da bude naravno praćeno i povišenom telesnom temperaturom. Neka deca, po rečima pedijatara, malo i kašle, tako nadržano, ali u principu za neki 3 do 4 dana
deca budu dobro. Baš male bebe, kojih nažalost ima takođe pozitivnih, kod njih imamo taj neki dominantan simptom povišene telesne temperature i ono što je tipično jeste, ajde kažem, odbijanje obroka tako male dece, kao što je u svim tim nekim virusnim infekcijama. Tako da, deca se, ajde kažem, praktično testiraju samo da bismo saznali da li treba da budu u izolaciji, jer, kažem, kliničke slike su kod dece znatno blaže i, kažem, imamo tu mi i druge simptome kod dece, i respiratorne, i stomačne tegobe, s tim što, kažem, u većini slučajeva se radi o omikronu i imali smo i par deca koje su ovako bile negativne, ali su imale simptome slične gripu, tako da ima i gripa, ali grip, kažem, grip u principu neće dati toliko gornjih respiratornih tegoba, on prosto ide sa izuzetnom jednom malaksalošću, sa visokim temperaturama, sa kašljem obavezno, tako da i pedijatri to kažu, najbitnije je prosto obaviti jedan celokupni pregled deteta, pa će nas prosto i laboratorijski rezultati uputiti na to koji je virus u pitanju. Tu je, kažem, testiranje dece zapravo najmanje važno, odnosno važno da bi se videlo da li treba da budu u izolaciji. Neki moj savjet bi bio da kada su u pitanju mlađe deca predškolskog i školskog uzrasta, treba prosto skidati temperaturu, dati deci dovoljno tečnosti, to je jako važno, eventualno lečiti neki rinitis, kapima za nos, tako da apsolutno nema i ne bi trebalo da bude uključivanje antibiotika, pogotovo ne na svoju ruku, ukoliko nema te neke bakterijske, da kažem, super infekcije, tako da deca, kažem, mahom dobro prebole posledice koronavirusa i za neki 7 dana su apsolutno spremna da se vrate u škole, dok se, ajde kažem, ta neka fizička aktivnost savjetuje individualno. Ono što je isto dobro jeste da tih post-covid sindroma kod dece nema toliko. Možda je rano govoriti o tome, obično se negde 6 do 8 nedelja nakon pika talasa pojavljuju ti post-covid sindromi, ali kod nas u Smederevskoj Palanci je bilo jako, jako malo, bukvalno mogu da se nabroje na prstima jedne ruke. Doktore, negde u ovom talasu bile su najpre ugroženi mladi, zaražavane su mlađe osobe, mlađe starosne dobi, međutim, eto, poslednjih dana izveštaj govore da su sada se prelilo na starije osobe. Tu su i porodične epidemije, ukoliko se zaraze mladi, dolazi do prelaska na starije. Šta vi kažete? Pretpostavljam da na osnovu broja i imena i osoba koje dolaze, vidite da su porodične epidemije. Jeste, i posebno su, kažem, u aktualnom talasu ugrožene te starije osobe, kažem, pored dece koje sve češće obolevaju, ali, kažem, što se tiče ugroženosti, uglavnom su, kažem, sada starije osobe u pitanju. Mislim, možda nas je malo, ajde kažem, sve zavarala ta neka osobina omikrona da je blaži, on jeste blaži, ali je problem što se on sada usmerava u okviru porodica sa mlađih na starije, na one sa hroničnim bolestima, na one koji su, na primer, nisu vakcinisani ili su odavno vakcinisani trećom dozom. Tako da, ukoliko se takvi pacijenti zaraze omikronom, desi se da im je često potrebna hospitalizacija i kako bi se to izbeglo, neophodno je da takvi pacijenti, naravno, budu potpuno vakcinisani. Zato se ovih dana i razmišlja o tome da li je tri doze dovoljno. Tako da, mi smo u početku ovog talasa imali uglavnom mlađe pacijente sa blagim tim nekim respiratornim infekcijama, dok u poslednjih 10 dana, kažem, raste broj starijih koji se javljaju u COVID ambulantu. Bilo je, kažem, i dana kada apsolutno nismo imali potrebe za bolničkim lečenjem, kad nismo imali čak ni potrebe za tim nekim specijalističkim konsultativnim pregledima infektologa u našoj opštoj bolnici. Međutim, kako su sada starije osobe u pitanju i kako imaju te neke hronične pridružene bolesti, očekujemo da ipak veći broj u nekom narednom periodu bude upućen na bolničko lečenje i zato i skače broj hospitalizovanih pacijenata. Obolevaju čitave porodice, to ste lepo rekli, znamo da se virus lako širi. Jednostavno, i vi i ja, ako se okrenemo oko sebe, zapravo prisjetimo se ljudi koje poznajemo, možemo slobodno da konstatujemo da su gotovo svi preležali COVID, tako da neko lakši, neko teži oblik, ali ono što je zaista bitno da je manje pneumonija, da je manje tih vaskularnih komplikacija COVID-a, tako da je ono što je dobro u ovom aktualnom talasu je to.
nekako kroz ovaj razgovor ste mi pomenuli neke simptome i omikrona, o delti smo govorili, evo pojavljuje se i novi soj koronavirusa. Koji su to simptomi? Da li malo više sad znate vi lekari o koronavirusu i koji je to možda eto prvi simptom kada treba pacijent da se javi lekaru? Da li ukoliko meni bude zapušen nos, ukoliko krene možda prva neka temperatura, da li tada ili možda da sačekamo dan, dva, da se možda još više razviju simptomi ili da dođemo u COVID ambulantu? Sada možemo da damo slobodno, mogu da kažem, malo i drugačije preporuke. Ovo, insistirali smo da se ljudi odmah jave u COVID ambulantu sa pojavom nekih prvih simptoma koji ovo, mogu da ukažu na infekciju koronavirusom, ali sad stvarno mogu da kažem da o koronavirusu znamo dosta više nego što smo, mm-hmm. što smo znali ranije. On je još 26. novembra, tako se pojavio prošle godine i dobio naziv od CZO Omikron po slovu alfabeta, na isti način su nazivani i prethodni ovi sojevi. Ono što kažem sada je u pozadini svega jeste da je sve više indikacija da je veća vjerojatnoća da će Omikron da zarazi grlo nego pluće. I to može da objasni zašto je ova varijanta zaraznija, ali i zašto je svakako i manje smrtonosnija od drugih varijanti virusa. Za sve ovo sad već postoje i naučne potvrde i kliničke studije, tako da ja lično mislim da ako sve ostane na ovom Omikronu, da će celokupna situacija sa pandemijska početi uskoro da se ismiruje. Da, pominju se i neke varijante Omikron virusa, čije nam karakteristike za sad nisu potpuno poznate, ali prema rečima stručnjaka iz Svjetske zdravstvene organizacije, ta nove varijante ne daju teže kliničke slike nego Omikron soj. Tako da, to je to u principu što se simptoma tiče, oni su u 80 do 90% slučajeva trenutno diskretni. To je ono što se može čuti u medijima, ali ono što mi prosto vidimo iz svakodnevnih izveštaja iz COVID ambulante, simptomi uglavnom podsjećaju na prehladu, zaista budu lagani u takvim slučajevima, pogotovo kod mlađih ljudi, nema potrebe da se, niti razloga da se odmah ide u COVID ambulantu. Već ako se jave i gubitak čula, ukusa ili mirisa, što je sad ponovo se poslednje vreme intenzivira, odnosno javlja se kao simptom, kašalj, malaksalost, verovatno je reč o infekciji koronavirusom. Takođe, visoka telesna temperatura koja traje 2-3 više dana je svakako indikacija da se odmah osoba javi u COVID ambulantu. Ima sad jedan taj neki, da kažem, relativno novi simptom na koji se mnogi žale, a to je ta, da kažem, nazvan je simptom magla u glavi. Prosto ta neka bistrina se gubi privremeno i nije nešto što treba prosto da plaši ljude. Znači, u infekciji prosto ima i toga, dešava se da bude i toga. Oni koji svakako treba odmah da se javi u COVID ambulantu sa pojavom prvih simptoma, čak i kažem, ako imaju blage simptome, to su starije osobe, to su starije osobe sa kardiovaskularnim oboljenjima, sa oboljenjima disajnih puteva, sa nekim sistemskim malignim bolestima i kažem, oni već u slučaju pojave povišene temperature treba odmah da se javi u COVID ambulantu. Evo, rekli ste kada su u pitanju testiranja da dosta pacijenata se testira, juče 113 testiranih odraslih osoba. Kada se rade antigenski, kada se uradi PCR? Pa, znate kako, mi, ono što bih rekao i što je važno prosto da ljudi treba da znaju jeste da naš dom zdravlja raspolaže zaista dovoljnim brojem testova svih vrsta, da nikada ne smo imali problem sa nabavkom i da se apsolutno testiraju svi kojima to, kažem, testiranje sleduje po indikacijama. To, u ostalom, znaju i svi koji su, nažalost, u ovom prethodnom periodu i prethodnih dana posećivali našu COVID ambulantu. Antigensko testiranje preuzelo primat. Od kad smo počeli da testiramo antigenski, ono je prosto, kažem, preuzelo primat, dosta je brže, dosta je jednostavnije, daje veoma brze rezultate, test je, mogu slobodno da kažem, u prvih 5 dana bolesti veoma pouzdan, ako on pokaže da je osoba pozitivna, ona to zaista i jeste, znači ne može da se desi da neki pacijent bude lažno pozitivan. Ako pak pokaže da je pacijent negativan, a osoba prosto ima simptome koji su tipični za COVID, ima laboratorijske nalaze koji mogu ukazati na COVID infekciju, mora da se uradi PCR testiranje da bi se došlo do konačne potvrde i naši lekari to poštuju. Mi na dnevnom nivou, kao što i vidite u izveštajima koji dobijete od nas, testiramo i po nekoliko desetina pacijenata PCR metodom, tako da
kažem, imamo sve vrste testova, testiranje antigenskim testom počinje, započinje uzimanjem brisa, tako na isti način kao i kod PCR testiranja. Nabavili smo dodatne štapiće za uzorkovanje, pa sada bris uzimamo iz nosa, iz ždrela, što se tiče antigenskog testiranja, ne samo iz nosa kao ranije, iz razloga što se pokazalo da se omikron soj virusa češće, ajde kažem, pod navodicima hvata u grlu, odnosno u ždrelu, i taj rezultat antigenskog testa je već za 15-20 minuta od uzimanja brisa poznat, a rezultati PCR testa kao i drugim domovima zdravlja nam stižu sutradan nakon uzorkovanja. Samo moram da vas pitam pre nego što krenem sledeće pitanje vezano za ova testiranja. Evo, u apotekama ima tih testova koji građani mogu sami da urede. Šta je vaša preporuka? Ipak da se dođe kod vas u zdravstvenu ustanovu? Pa tako je. Mislim da je ključno kod testiranja, antigenskog testiranja, tim testovima koji su sa široko dostupni. Pa ključno je zapravo dobro uzorkovanje uh-huh. materijala uh-huh. za sam test. Nisam siguran koliko su laici, ajde kažem, spretni i obučeni da to urade onako kako treba. Na kraju krajeva naši radnici su prošli jednu vrstu obuke za testiranje u Zavodu za javno zdravlje u Požarevcu, tako da je moja neka preporuka, ako već neko želi da se testira, da to učini ili u našoj COVID ambulanti ili u nekoj od privatnih laboratorija u gradu koje to takođe omogućavaju. E sad, kada je krenuo omikron soj, pretpostavljam da vam je stiglo i novo stručno uputstvo za lečenje pacijenata. Propisuju se antivirotici, tako nešto je manje antibiotika, ali ima, pretpostavljam, koliko dođe do komplikacije ispuštanja na pluća. Kako sve to utiče, antivirotici, na tok bolesti? Kada, pretpostavljam, da odmah se daju da bi se sprečile dalje komplikacije? Tako je. Mi zapravo to lečenje pacijenata sa COVID-om provodimo u skladu sa formom bolesti, mm-hmm. tako, sa težinom kliničke slike, ali i u skladu naravno sa aktualnim nacionalnim protokolom za kućno lečenje COVID-a i za izolaciju, naravno uz kontrole i nadzoru COVID ambulanti. Najnoviji protokol za lečenje COVID-a je 13. verzija našeg nacionalnog protokola i on je usvojen krajem prošle godine, ako se ne varam, negde u poslednjoj dekadi decembra, i u njega su stavljeni novi ti antivirusni lekovi, između ostalih i novi antivirusni lek molnupiravir. Mi imamo sve te antivirusne lekove u domu zdravlja, pre svega, kažem, favipiravira i molnupiravira ima, ne daju se svima, daju se na početku infekcije, to ste dobro rekli, i to onim ljudima čija je klinička slika lakša, ali ti ljudi, takvi pacijenti imaju bar još jedan faktor rizika za razvoj teže forme bolesti. Tako da to su uglavnom starija životna dob, znači to su uglavnom starije od 60 godina, to su gojazni pacijenti koji imaju body mass index preko 30, kažem, to su pacijenti sa hroničnim bolestima, na primjer sa kardiovaskularnim bolestima, dijabetesom. Tako da cilj davanja tih antivirusnih lekova je zapravo da se spreči umnožavanje virusa u ćelijama, a time smanje tako i broj hospitalizacija i smrtnost, pa je, kažem, neophodno da se uzmu tokom prvih 5 dana bolesti, a najbolje već sa nakon pozitivnog testiranja. Tako da, kažem, oni su namenjeni pacijentima koji ne zahtevaju dodatni kiseonik, ali koji imaju taj neki povećan rizik progresije u tešku formu bolesti. Procenu će naravno da izvrši lekar u COVID ambulanti, da uzme u obzir i težinu kliničke stike i godine pacijenta i da prosto vidi da li taj pacijent pripada nekoj od tih rizičnih grupa. Opet ću da kažem, da ponovim po ko zna koji put, antibiotici se nikako ne daju rutinski i nikako pacijenti ne bi trebalo da ih uzimaju na svoju ruku. Doktore, svaki pacijent je osoba za sebe i omikron ili delta ili bilo koji soj koronavirusa deluje posebno na svaku osobu. Evo, novo uputstvo je za izolaciju 7 dana, karantin je 5 dana. Da li bolest kod većine se završi za 7 dana i oni mogu da se vrate na posao za radno aktivno stanovništvo? Pa, i za školarce? Da, izolacija se nešto, kažem, drugačije računa za od pre nekoliko dana, tom izmenom uredbe o merama za sprečavanje i suzbijanje COVID-19. Tako da svi oni koji su zaraženi koronavirusom, a leče se kod kuće, obavezni su da budu u izolaciji najmanje 7 dana. I posle pregleda u COVID ambulanti ta izolacija se bez testiranja prekida. Malo je to drugačije za zdravstvene radnike, uh-huh. znači za COVID pozitivne lekare, sestre ili one zaposlene u ustanovama socijalne zaštite koji
ovaj, nakon tog sedmog dana ovaj, moraju da urade PCR test ili da, ovaj, pa ako su negativni, da prekinu izolaciju ili da sačekaju 10 dana ovaj, izolacije kada se ona prekida ovaj, bez PCR testiranja. Tako da ovaj, izuzetak su, da, to smo zaboravili da kažemo, građani koji imaju dijagnozu primarne ili sekundarne imunodeficijencije, odnosno koji imaju te ozbiljne probleme sa imunitetom, tako da oni ostaju i dalje u izolaciji 14 dana. Ovaj, da li kod svakog bolest prođe za 7 dana, ono što sam rekao, kod 80 do 90% slučajeva, da, kliničke slike, kažem, jesu blaže i ovaj, to neko virusno opterećenje traje, ajde kažem, do nekog sedmog dana nakon pojave simptoma, tako da je to je bilo, kažem, u osnovi neke te odluke da se skrati izolacija. Osoba koja ima povišenu temperaturu, koja ima druge izražene simptome COVID-a, svakako da treba da se ovaj posavetuje na tom kontrolnom pregledu sa lekarom COVID ambulanti o nastavku kućnog lečenja i nakon sedmog dana ove izolacije, tako da mislim da ne treba izjednačiti termin izolacija i sprečenost za rad, odnosno bolovanje, jer neko ko ima svakako težu kliničku sliku, ovaj, će biti upućen ili na bolničko lečenje ili će pak svoje lečenje nastaviti kući i nakon tog sedmog dana, ovaj, sve u dogovoru sa lekarom u COVID ambulanti. Takođe i karantin za kontakte je ovaj, smanjen na 5 dana, kao što znate, i oni, ovaj, za one koji nemaju, ovaj, koji nisu vakcinisali ili nisu preležali ovu bolest, s tim što naravno za sve njih važi da se do kraja tog nekadašnje izolacije, ovaj, do kraja 14. dana, apsolutno poštuju sve mere ovaj, protiv prenošenja koronavirusa, to su naravno maske, distanca, higijena i tako dalje. Evo, doktore, iz Batuta nadležni, ali i svi vaše kolege lekare najavljuju da ćemo i tokom i februara imati taj još jedan veći pik i da, eto, državni sekretar Mirsad Đerlek je rekao da ćemo i u martu imati tih problema. Evo, juče je došlo do pada pozitivnih. Da li to je možda neki signal smirivanja situacije u našoj opštini? Šta vi kažete? Pa ja iskreno mislim da je ova situacija ovaj, možda i nije čak dosegla maksimum pogoršanja i da će broj na zaraženom nivou možda ovaj, biti veći, jer ono što znamo jeste da omikron soj apsolutno lako probija i postvakcinalni imunitet, ali i imunitet prirodno stečeni nakon preležane bolesti, i to je zapravo u osnovi celog ovog problema. Mi opet kažemo, od ukupnog broja zaraženih, stvarno zaraženih, mi detektujemo manjinu, jer veliki broj ovaj, ljudi prosto ili nije došlo kod lekara ili su, kažem, ovaj, šetaju i šire virus jer imaju potpuno asimptomatsku infekciju, odnosno nemaju apsolutno ni jedan simptom. Tako da broj građana koji su zapravo inficirani omikron sojem koronavirusa je sigurno 2 do 3 puta veći, neki kažu 4 puta od onog koji je zvanično evidentiran na osnovu laboratorijskih analiza. Ono što takođe otprilike znamo i predviđamo da će do kraja marta verovatno čak 70% ovaj, populacije Srbije da bude inficirano omikron sojem koronavirusa, tako da mislim, to je, kažem, opet moje mišljenje, da će broj novozaraženih najverovatnije nastaviti da raste ili da će pak da se održava na ovom nivou nekih desetak dana, a da će onda počne to takozvano spuštanje ove epidemiološke krive negde, ajde kažem, u drugoj polovini februara. Tako da mislim da je još rano da se odreknemo omikron soje. Vidjet ćemo šta će biti. Evo, brojke rastu, a s druge strane, brojke kada je u pitanju imunizacija padaju, kako u Srbiji, tako i kod nas. Podatak govori, juče na glavnom vakcinalnom punktu samo 19 doza, 5 prvi, 6 drugih, 8 booster doze. Kažem, vakcinacija, iako je najvažnija mera preventive, nažalost možemo da zaključimo da je u stagnaciji, mada zaista vakcina ima dovoljno i mogu da se dobiju apsolutno bez čekanja, bez zakazivanja na našem glavnom vakcinalnom punktu. Odziv građana je vrlo mali, na kraju krajeva tako i u celoj Srbiji. Ja sam iskreno razočaran što je to tako, pogotovo kad se uzme u obzir kako prolaze zemlje koje imaju 90 i više posto vakcinisanih, u kojima, da se razumemo, ljudi takođe obolevaju, i to obolevaju u velikim brojevima, ali su brojevi umrlih jednocifreni. To i jeste smisao vakcinacije, da ona spreči težu kliničku sliku i da prosto rastenete na ovaj naš zdravstveni sistem koji je prenapregnut do te mere da je to više stvarno teško izdrživo. Tako da, što se vakcinisanih i nevakcinisanih tiče, prognoza je jasna. Svih ovih
skoro 50% nevakcinisanih u našoj opštini će polako da se zaražava, postepeno, polako će nažalost i da rasti broj preminulih, broj ljudi na respiratoru, broj hospitalizovanih, to je neminovno, to je prosto nešto što mora da se desi. Omikron svoj, kažem, po ko zna koji put jeste blaži, ali on se sada polako usmerava, rekli smo, sa mlađih na stariju populaciju, na one sa hroničnim bolestima i na oni koji se ili nisu vakcinisali trećom dozom ili od te treće doze prošlo dosta vremena, tako da stvarno tu više nemam pametnih saveta i ne znam šta bi drugo rekao osim da pozovem ljude da dođu na glavni vakcinalni punkt, da prime odabranu vakcinu i da prosto na taj način zaštite i sebe i drugi. Evo, doktore, rekli ste da u COVID ambulanti radi 6 lekara trenutno, treba organizovati svakodnevno da bude 6 lekara, međutim, među zaposlenima i u zdravstvenim ustanovama i kod vas ima pozitivnih i lekara i medicinskih sestara i nemedicinskih radnika. Kako organizujete rad COVID ambulante, ostalih službi, ima pacijenata kojima je potrebna pomoć kod svog izabranog lekara radi nekih uputa, kako funkcioniše hitna pomoć? I tamo je i dosta, evo, imamo podatke i svakodnevno i veliki broj terenskih intervencija i u ambulanti. Imamo zaista mnogo obolelog osoblja trenutno i to nam je najveći problem. Praktično svaki dan nekoliko lekara i sestara oboli od COVID-a i to, kažem, postaje veliki problem. Sinoć nam je jedna doktorka koja je radila popodnevnu smenu u COVID ambulanti za odrasle pozitivno testirana, tako da ćemo danas imati 3 lekara u COVID ambulanti prepodne i 2 popodne, a narednih dana ćemo vratiti taj broj lekara na 6 koji je maksimalni moguć u ovom trenutku i koji, da kažem, trenutno zadovoljava priču da se prosto svi pacijenti budu pregledani. Tako da cela ova situacija drastično ugrožava funkcionisanje našeg doma zdravlja i ja sam opet po ko zna koji put bih zamolio građane za razumevanje, jer, kažem, nijedan, ali apsolutno nijedan zdravstveni sistem ne može odjednom da pregleda sve pacijente. Znate, dešava se da bude jutarasa kada se u 7 sati nađe 30 pacijenata ispred COVID ambulante, kažem, u 7 ujutru, jer ukupan broj lekara u službi opšte medicine je mnogo manji od tog broja, a moraju, kažem, da se leči i drugi pacijenti. Mislim, nije sve COVID, puno je pacijenata sa hroničnim bolestima, sa teškim bolestima i eto, iskoristio priliku i da zamolim pacijente da ujutru u 7 u COVID dolaze samo oni kojima je najteže, a prosto ostali da se nekako rasporede u toku dana, da slušaju savete sestara, angažovanih u COVID-u, posebno, kažem, oni koji dolaze na kontrolne preglede, jer zaista svi će biti pregledani i svi moramo da imamo razumevanje jedni za druge u ovim teškim danima. Što se tiče službe hitne medicinske pomoći, doktorka Slađana Brkušani, koja je načelnica službe, sjajno radi svoj posao, organizaciono je to podigla na jedan viši nivo, tako da za sada služba hitne pomoći radi bez ikakvih problema. Evo, doktore, dosta lekara imate koje su vam na specijalizaciji, da li su možda zbog ovakve situacije povećanog broja i pacijenata koji su zaraženi i zaraženih zdravstvenih radnika možda povučeni sa specijalizacije ili još uvek su one aktuelne? Pa, od početka pandemije Dom zdravlja Smederevska Palanka nijednom lekaru na specijalizaciji nije stopirao specijalizaciju, to je bila moja neka ideja od početka i koliko god se ovi preostali lekari trudili da izguraju celu priču, moramo da imamo na umu u svakom momentu da su nam ti budući specijalisti potrebni što pre u našoj ustanovi, tako da nikako ne smemo da eliminišemo to stručno usavršavanje, čak ni u vreme ove opake pandemije, jer, kažem, ja se time rukovodim od početka i trenutno imamo čak 9 lekara na specijalizacijama i trudit ćemo se da pošaljemo naravno još ukoliko se izborimo za prijeme novih lekara, nadam se da hoćemo. Tako da za sada specijalizante ne povlačimo i nećemo ih povlačiti sa specijalizacije ukoliko se epidemijska situacija ne bude zakomplikovala do te mere da nam prosto samo još to preostaje. I evo, ipak na kraju ovog razgovora da krenemo i da završimo sa lepšom temom. Izdata je građevinska dozvola za nastavak radova na zdravstvenom centru, a to znači izgradnja novog objekta doma zdravlja, velika investicija za Smederevsku Palanku i nekako, evo, vidimo osmih na vašem licu, dakle, jako se srećni zbog toga. To je velika stvar, zaista. Izdata je, tako je, građevinska dozvola za nastavak radova na izgradnji novog zdravstvenog centra, znači tu mislim i na opštu bolnicu Stefan Visok i na naš dom zdravlja. Kažem, građevinska dozvola se odnosi i na izgradnju novog doma zdravlja i, kažem, zbog te izrade novog projekta
za dom zdravlja odložen je bio i nastavak rekonstrukcije naše bolnice, tako da ono što u saradnji sa lokalnom samoupravom imam kao informaciju jeste da je sledeći korak raspisivanje javne nabavke za izvođača radova i nakon toga počeće izgradnje zdravstvenog centra u Smederevskoj Palanci. Mi smo apsolutno spremni u smislu da smo već i blagovremeno odradili i projekat rušenja postojeće centralne zgrade Doma zdravlja, odradili smo takođe i projekat postojećeg stanja, odrađen je i projekat novog Doma zdravlja, to je odradila arhitektonska kuća Sada Danila Grahovca iz Beograda, tako da smo apsolutno spremni i mi se nadamo da će u bliskom periodu neke najave, kažu da će to čak početi 1. aprila radovi, da prosto krenemo da pravimo taj naš nov dom zdravlja, da konačno taj više decenijski san da sve službe našeg doma zdravlja stavimo pod jedan krov, da će konačno biti ostvaren.